U kuću, uđem u kuću, ne da me mene pričaju ljudi na andal sve. Non stop, evo sad sam ušla, non stop pričaju, ja više ne mogu da izdržim. Šta da je? Nešto u kući, majke mi. Ja neću da dozvolim da neko ispire usta sa mnom. Na taj način. Ne, jedino da kuliraš, ne znam šta drugo da. Pa kuliram, uvijek da kuliram, koliko god mogu ja kuliram, ali... I nije fair što nas zove nemaju komunikaciju. To je jadno od tebe, jako. I onda ispadne još gore. Oko. Ja sam rekao zbog čega ne veze s ovim. Pa zašto ti ona rekao da biraš između mene i, mislim, komunikacije sa mnom i nje. Ako ja kažem nešto, onda je to tako. A očigledno ti kad kažeš nešto, to nije tako.